je pre svega jedan opasno zatvoren tip. Rekao bih stereotip policajca kad bi gledali američku kinematografiju, tako bi ga negde postavili, nervozni policajac koji ima svoje probleme, koji se... Međutim, ja sam se trudio da ga branim i da nađem uvek neki koren tog, uslovno rečeno, zla koje on nosi u sebi, odnosno nervoze koju pokazuje i nedela, opet kažem, nedela koje čini, odnosno neke stvari koje se smatraju amoralnim u društvu. Inače je onako kompleksan lik. Slavko je onako ozbiljna legenda jugoslovenskog i svetskog filma, pošto je igrao, jel da, i sa kod Sema Pekinpoja i kod raznih svetskih reditelja. Ne znam, raditi s njim je i družiti se s njim je čista jedna poezija. Mi se ne vidimo po 2, 3, 5, 10 godina i stanemo kod istog zareza gde smo nastavili da komuniciramo o životu, o literaturi, o filmu, o umetnosti, o bilo čemu. Slavko je onako Boži čovek, što bi rekli vernici. Mnogo zanimljiv, mnogo obrazovan, mnogo daroviti i onako, čovjek koga zaista mnogo volim, kao i sve moje kolege. Pa, nemam neko sujeverje u smislu pravog sujeverja, niti imam kao Nadal te neke rituale. Imam, u stvari, imam. To je potpuno nesvjesno i ne znam zašto, ali uvek sve radim prvo levom nogom. Levom nogom i ustajem na levu nogu i oblačim levu cipelu i negde sam nekad verovatno dobio tu nesvesnu radnju kao nešto što je čime mi bolje počinje dan ili posao ili bilo šta i onda to radim. Ne vraćam se kad to ne uradim, ali eto, jedan od tako, možete reći, malih sitnih rituala mi je to. Negde mi iskustvo govori da je jedino celina nešto što je dobro i zdravo. I zato sam ponekad malo navalentan u predlozima, predlozima reditelju pre svega, scenaristi takođe, vrlo često i direktoru fotografije. Ali dobro je što sam naišao na momke koji su, pored toga što imaju svoj pravac, imaju svoju formu koju su uslovno rečeno zacrtali, pristali da u tim nekim kreativnim sastavcima i kreativnim raspravama pristali da se vrate i na suštinu. Pristali su o tome da razmišljamo iz lika, iz situacije, iz sukoba, iz onoga što je uslovno rečeno stara škola kojoj ja pripadam. Video sam neke scene koje deluju brutalno, koje deluju možda za plus 16, ili ne znam koji znak na ćošku ekrana, ali opet kažem, ne može se pokazati prokletstvo rata bez ratnih scena, bez krvi, bez... Tako se ne može pokazati ni u ovom filmu to neko versko ludilo, ta neka zatucanost i neki obred, ili ne, da opet sad da ne odajem sam sadržaj serije bez posledica koje one prouzrokuju. Jednostavno, to je nemoguće. Nemoguće je naučiti lekciju i nemoguće shvatiti ga bez da se stvari prikažu. Tako da, po mom ukusu, mislim da nije prebrutalno. Mislim da je okej.